ću vam pokazati 3 vrste postnih kolača za slavu. Prvo ću vam pokazati oblandu. Orah je samleti, ja ih meljam na običnoj vodenici, tako su mi suhlji, rastresiti i lepši. Evo vidite kako izgleda. 500 grama šećera, 2 čaše vode, blago promešati i pustiti da provri. Kad počne da vri, još 2-3 minuta treba. Zatim dodati samlevene orahe, jedan margarin 250 grama, 1 kesu vanilin šećera, 50 grama crne čokolade. Sve blago promešati i pustiti da se samo otopi. Evo kako izgleda. Fil je malo ređi, ali tako treba da bude. Mažemo prvu koru oblande. Lagano rasporediti da se popune sve rupice na oblandi. Dodati još ako vam je malo fila, naravno. I tako redom. Kad završite jednu koru, stavite sljedeću. Poslednju koru na kraju lepo pritisnite, ponovo namažite fil odozgo i posolite mlevenim orasima i šarenim mrvicama. I vaša oblanda je gotova. Oblanda je preukusna, možete je rezati u obliku kocki, pravogonika ili romboida. Ova oblanda omiljeni je kolač moje gostinje slave. Predivno. Sljedeći recept je za postne Rafaelov kuglice. U 2 pudinga od vanile sipati 10 punih kašika šećera i pomešati suve sastojke da se kasnije ne bi pravile grudvice. Od pola litra vode sipamo i to lepo razredimo. Ostatak vode kad provri sipamo u ovu smesu i neprekidno mešamo kao kad kuvamo puding, znači na tihoj vatri, on će se vrlo brzo zgusnuti. Isključimo ringlu, u vruć puding sipamo 200 grama kokosa, ne baš sasvim, ostavimo malo da odredimo posle gustinu. 1 vanila, 250 grama margarina. Smesa je topla i margarin će se samo pustiti. Sjedinimo masu i ostavimo je na hladnom mestu da se dobro stegne. Dodat ćemo ostatak kokosa, znači trebalo je tačno 200 grama kokosa. Ja sam pripremila crvene korpice, to mi je lep kontrast, bele kuglice, crvene korpice, jako je dekorativno. Pravite kuglice i stavljate ih u kokos da uvaljate lepo, zatim u korpicu. Nije ništa teško, veoma je lako napraviti sam kolače i po meni uvek bolje nego kupovati. Evo vidite kako predivno izgledaju ove kuglice, deca obožavaju.
Evo kako izgledaju unutra, one će se još stegnuti. Veoma su ukusno. Sljedeći kolač je keks sa pivom. Jedan kilogram brašna. Otprilike sam sipala 900 grama, vidjet ćemo kasnije za gustinu. Jedan prašak za pecivo. Pomešati suve sastojke. 3 decilitra piva. 6 decilitra ulja. Polako sjediniti. Dodali smo ostatak brašna, lagano mesimo testo, koje je onako malo gušće, evo kako izgleda. Ništa ne čekamo tu, odmah ćemo praviti keks. Preko šporeta prekrijte papirom za pečenje na koji ćemo ređati keks. Ja sam kupila na pijaci jedan dodatak za mašinu za meso koji se stavi umjesto rešetki onih. Okrećemo lagano, pritiskamo testo i keksići izlaze, sečemo nožem. Ređamo ih u pleh. Evo ih, pečeni su, pekli su se 15 minuta na 180 stepeni, treba da ostanu bele boje. Kao vanilice što se peku. Kratko znači pečenje na malo nižoj temperaturi. Valjamo ih u prah, šećer i vanilu. Malo ih nežnije valjajte jer mogu lako da puknu dok se ne ohlade, a treba da se valjaju topli. Ovo su baš jedni starinski kolačići, evo vidite, te 3 vrste sam ja odabrala i sasvim mi je bilo dovoljno za slavu, 3 vrste kolača, ovako sam ih aranžirala. Jako su lepi, ukusni, prijatno i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na raskršću.